Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite Hroniku okruga za 29. maj. Ja sam Denis Ranđelović, a u narednih 30 minuta govorimo i o ovim temama. Solarna energija se sve više koristi i u Pirotu. Novine u konkursu za mere energetske efikasnosti. Piroćanci rade na aplikaciji za mobilni telefon koja detektuje deformitet stopala. Samo vredan rad donosi dobar plod, ali vremenske nepogode često dođu kao nezvan gost. Zaštiti poljoprivredna dobra u slučaju oluje. Obezbedi vinograde od udara groma. Budi odgovoran domaćin i obezbedi imanje u slučaju grada. Za svaki slučaj, osiguranje poljoprivrede. Dunav osiguranje. Sve više domaćinstava u Srbiji koristi solarnu energiju, podaci su Ministarstva energetike. Znamo da Srbija obiluje sunčanim danima i da mi želimo da podstičemo u budućnosti kao ministarstvo i kao vlada što veći broj kupaca proizvođača, a onda naravno i druga postrojenja na solarnu energiju, odnosno solarne elektrane, što radimo i na nacionalnom nivou, ali pre svega smo u poslednjih godinu i po dana imali 7 puta veći broj kupaca i proizvođača, odnosno domaćinstava koji su širom Srbije ugradili solarne paneli. U Srbiji se sve više koristi solarna energija, pokazuju podaci Ministarstva energetike. O korišćenju solarne energije u Pirotu u narednim minutima razgovaram sa gradskim energetskim menadžerom Bojanom Ivkovićem. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Koliko se solarna energija koristi u Pirotu, bar što se tiče domaćinstava? Da, i naša lokalna zajednica pratite pravce razvoja koje je definisalo pre svega naše ministarstvo, pa i u oblasti solarne energije ulažemo napore da što veći broj naših građana počne da koristi solarnu energiju. Solarnu energiju bilo putem proizvodnje električne energije ili solarnu energiju za zagrevanje sanitarne tople vode. Ono što mi kao lokalna samouprava direktno sprovodimo jeste u okviru konkursa ministarstva dajemo subvencije i za izgradnju solarnih postrojenja. Pre svega ako imamo u vidu solarno postrojenje za proizvodnju električne energije, već u konkursu 2022. godine im dodeljeno je sredstava za 15 prijava, to su negde u sredstvu iznosu oko 6 miliona dinara, a ukupan iznos investicije je negde oko 13,5 miliona. Od tih 15 projekata trenutno su u funkciji 8, za ostalo očekujemo da u nekom doglednom vremenu i oni budu u funkciji. A po konkursu iz 2023. dodelili smo sredstva šestoro naših sugrađana, a jedna elektrana je u funkciji, za pet se očekuje puštanje u rad možda u toku leta do kraja godine. Dakle, to je što se tiče konkursa. Ima li i drugih građana koji koriste solarnu energiju? Da, mimo ovog konkursa gde mi dajemo subvenciju i neki naši sugrađani su iskoristili tu mogućnost i sopstvenih sredstava su finansirali, izgradili solarne elektrane, tako da imamo u ovom trenutku saznanja da je 8 naših sugrađana izgradilo elektrane, da su one u funkciji. Pored toga imamo i 8 privrednih subjekata koji su radili elektrane i imamo 2 naša javna preduzeća, komunalac, to jest komunalac i našu ekonomsku školu koji imaju elektrane koje su u funkciji. U tom domenu, znači, mi očekujemo da u toku ove godine i 2 elektrane koje mi finansiramo, elektrane na našoj regionalnoj deponiji i na objektu vodovoda na crpnoj stanici Berilovac budu izrađeni i stavljene u funkciju. To su znači elektrane od po 150 kW, a ukupna snaga svih elektrana koje su sada u funkciji na teritoriji grada je nekde oko 350 kW. Koliko je sve to sada značajno? Znamo da su oni prvi prozjumeri, odnosno kupci proizvođači energije, kada je reč o domaćinstvima, imali probleme na početku i kada je reč o tim samim računima, da li je to sada sređeno i koliko je generalno značajno solarna energija? Sam koncept
koji je država primijenila, znači uvođenjem tog instituta kupca proizvođača, imalo je pre svega ulogu da se na neki način osnaži naš energetski sistem, da ljudi postanu što energetski nezavisni i da imaju finansijski, ekonomski isplatljiviju energiju, pre svega električnu energiju. Pre dve i po godine je donesen zakon, stvorena je zakonska regulativa. Očekivano je da kad se krenulo sa realizacijom te regulative i uopšte tih procesa, da se naiđe na neke probleme. Problem je bio oko obračunavanja PDV-a, zatim oko obračunavanja akcize i vremenom se ti problemi menjaju, rešavaju, tako da očekujemo da svake godine taj sistem se usavršava, već u ovom trenutku, znači, možemo reći da je sistem funkcionalan i da imamo pozitivne efekte kod ljudi. Možemo li reći da je upotreba solarne energije dalje novina u Srbiji, ako sada kažemo da se koristi sve više? Novina jeste, način korišćenja isto je novina, taj institut kupca proizvođača i posljedica svih tih aktivnosti jeste da stvarno imamo veliki porast tih postrojenja i značajno već taj udeo solarne energije u celom balansu države je već osetan, tako da i tendencije su da u nekom narednom periodu se povećavaju i dalje ti kapaciteti. Da, istovremeno se radi i na energetskoj efikasnosti od što se tiče domaćinstava i zgrada individualnih, dakle, ali i stambenih zgrada, ali i institucija u Pirotu. Evo, mi smo u zgradi Doma kulture, radnici su ovih dana, stalno završava se ta energetska sanacija spoljašnjosti zgrade, dokle se konkretno stiglo sa radovima? Da, to je ona logična priča da pre svega trebamo da smanjimo potrošnju energije, a posle toga da gledamo i da promenimo izvore energije. U ovom trenutku u javnim objektima u gradu Pirotu gde se sprovode mere energetske sanacije su radovi pri kraju, to su pre svega objekat Doma kulture gde očekujemo da radovi budemo izvršeni možda do kraja juna, a paralelno, znači, i objekat Doma vojske kome su značajan deo radova obuhvatili radovi na energetskoj sanaciji, isto treba da bude završeno u nekom doglednom roku. Veliki broj građana u minulih godina dobio je sredstva i iskoristio pozive za neku od mera energetske efikasnosti. Pričali smo malo čas o merama kada je reč o solarnoj energiji. Prošle nedelje, pre desetak dana, su dodeljeni novi ugovori za zamenu stolarije, ali je najavljen i novi javni poziv. Kada se on očekuje? Novi javni poziv za 2024. se očekuje u toku juna meseca. Novina koja je značajna u odnosu na prošlu, preprošlu godinu, jeste da ćemo imati dva konkursa. Jedan konkurs ovaj uobičajeni, a drugi konkurs koji će biti možda posle 15-20 dana, konkurs koji će se odnositi na socijalno ugrožene kategorije. Znači, princip je isti, samo će u ovom drugom konkursu za socijalno ugrožene kategorije biti izmenjeni uslovi, u smislu mnogo blažih uslova za mogućnost konkurisanja i sa druge strane veće učešće države kod takvih korisnika. Koliko je ove godine izdvojeno novca za ove mere na teritoriji Pirota? Na teritoriji Pirota, znači zajedno sa ministarstvom, mi smo za ovaj prvi deo konkursa koji je uobičajeno odvojili 32,5 miliona dinara, a za ovaj drugi novo uvedeni konkurs za socijalne kategorije 5 miliona dinara, tako da očekujemo da otprilike i još toliko da budu sredstva sa strane korisniku, možda malo više, znači to je red veličine svih investicija nekih 80 miliona dinara. Od toga skoro polovina u izdvajanju grada i ministarstva. Tako. Hvala vam mnogo na svim ovim informacijama. U toku je izrada aplikacije za detekciju deformiteta stopala. Ovu aplikaciju rade mladi iz Pirota, a na srpskom tržištu trebalo bi da se pojavi u septembru.
Tim studenata Elektronskog fakulteta u Nišu, Aleksa Stančev, Lazar Ignjatović, Lazar Krstić i Miloš Jovanović, osvojio je prvu nagradu na takmičenju Hakaton i Mejkaton personalizowana medicina, koje je održano u Naučno-tehnološkom parku u Nišu. Piroćanci rade na aplikaciji za mobilni telefon koja posjeduje algoritam za detekciju deformiteta stopala. Korisnici aplikacije ostavljaju otisak na papiru i na osnovu slike analizira se otisak. Omogućeno je i praćenje napretka i prilagođavanje plana vežbi ukoliko se uoči deformitet. To baš radna stopala. Kolega Aleksa je bio u kontaktu sa Unimedika klinikom iz Pirota, gde je doktorka ukazala na taj sverastući problem kod dece, gde trenutno u svetu preko 65% dece ima ravna stopala. I tako smo mi ukombinovali naše znanje, naše tehnike da dođemo na rešenje Archfix, mobilnu aplikaciju, koja na osnovu otiska stopala detektuje stepen deformiteta stopala kod deteta i na osnovu stepena deformiteta ide dalje plan rešavanja tog istog problema, sugestije, prevencije, a ukoliko, nažalost, nije moguće rešiti problem kod kuće, idu preporuke kod najboljih lekara. Ovim studentima elektronike pridružili su se i absolvent medicine, također Piroćanac Dimitrije Zdravković i stažista Aleksandra Mladenović. Vežbe i lečenje ravnog stopala dugotrajni proces. Zato mi pravimo ovu aplikaciju koja olakšava, odnosno dovodi rešenje ravnih stopala u kućnim uslovima. Na način tako što će roditelj da skenira otisak, na osnovu postojećih medicinskih metoda vrši se izračunavanje deformiteta i na osnovu deformiteta daju se vežbe koje su prepisane od strane lekara. Roditelj može da prati napredak i da vidi koliko je dete napredovalo kroz vreme. U protekle tri nedelje uz podršku grada Pirota uzimaju se otisci stopala učenika osnovnih škola u Pirotu. Odazvalo se oko 400 deteta uzrasta od prvog do četvrtog razreda. U planu je da se otisci stopala uzimaju i od dece iz predškolske ustanove. Mi smo imali priliku da upoznajemo pomoć inovacijama od zapadne Evrope preko Rusije i Kine i svaka zemlja na svoj način pokušava da pomogne tim ljudima koji imaju jedan novi pristup, nova saznanja i nove načine za jednostavno usavršavanje proizvoda koji razvijaju. Od poreskih olakšica koje daje država do podrške konkretnim projektima pa preko ulaska u ekosisteme kakvi su start-up centri, naučno-tehnološki parkovi, to je sve ono što država radi uz pomoć lokalnih samouprava. Međutim, ono što ja mislim da je nama potrebno jeste da se na jednom univerzitetskom nivou ovakvi projekti od strane mentora i profesora prate stalno. Aplikacija će najpre biti dostupna na srpskom tržištu od septembra, a roditelji dece koja su učestvovala u samom istraživanju dobit će aplikaciju za mobilni telefon besplatno za prvih 6 meseci korišćenja. Plan je da posle srpskog aplikacija bude dostupna svim korisnicima mobilnih uređaja u svetu. Time se radi na razvoju inovacije u Srbiji i dolazi do razvoja privredne slike naše zemlje. Nedelja zdravlja usta i zuba obeležava se i u Pirotu. Edukativne radionice počele su u vrtiću Prvomajski cvet. Predavanje o temi Čuvam svoje zube, ponosim se osmehom održale su specijalista dečje stomatologije Dragana Antić iz Doma zdravlja Pirot i Sonja Petrov iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. Deca su pripremila prigodan program o ovoj temi. Zdravstveno-vaspitna radionica održana je i u predškolskoj ustanovi My Way. Nedelja zdravlja usta i zuba u Srbiji se obeležava od 1991. godine. A u sklopu kampanje Spasite svoju kožu, u Pirotu će sutra biti organizovani besplatni pregledi mladeža. Pregledi će biti na gradskom trgu od 9 do 20 sati. Kampanja se realizuje s ciljem prevencije melanoma. Realizuje se u 13 gradova Srbije u saradnji Udruženja dermatovenerologa Srbije i dermokozmetičkog brenda La Roche-Posay. U narednim minutima detaljnije o projektu Predlog plus pokret jednako preokret. O tome za naš program govori Snežana Manić iz Udruženja Žena Lav, sa njom je razgovarala koleginica Vanja Mijalkov.
Udruženje žena LAV postoji već 10 godina. Do sada su realizovani brojni projekti, a u toku je jedan važan projekat koji se tiče žena koji imaju 50 i više godina. Trenutno je ovaj projekat na realizaciji otprilike negde na polovini. Moja sagovornica je Snežana Manić iz Udruženja žena LAV. Snežana, hvala vam na vremenu i evo da čujemo, pola projekta je već realizovano, šta je ono što je ostalo u nastavku projekta? Hvala i vama na pozivu. Vi sami znate da je najvažniji deo kampanje u svakom projektu medijska kampanja, pa i nama puno znači, obostrano je zadovoljstvo. Moram da kažem da je ovo projekat koji je na polovini, kao što ste i sami rekli, inače se tiče žena starijih od 50 godina koje se nalaze na evidenciji nezapošljenih na tržištu rada. Mi smo projekat pokrenuli sa razlogom jer je trenutno u Pirotu preko 1200 nezapošljenih žena koje su starije od 50 godina, koje su ne svojom voljom naravno ostale bez posla i kojima do penzije treba 10-15 godina i sada su u bezizlaznoj situaciji. Naša ideja jeste bila da izmenom javnih politika koje se bave zapošljavanjem doprinesemo da se poboljša položaj ovih žena, da se nađu mere koje će doprineti ubrzanom zapošljavanju ili boljem zapošljavanju tih žena. Jesu li se pronašle mere i ko su institucije koje su najvažnije u rešavanju ovog i tako velikog problema? Pa mi smo imali predlog koji je otišao prema radnoj grupi koja je radila lokalni akcioni plan, odnosno program zapošljavanja i lokalni akcioni plan od 2024. do 2026. I moram da kažem da smo imali dobru saradnju sa radnom grupom, da je lokalni akcioni plan usvojen i program zapošljavanja i da će ove žene, kao i žene koje spadaju tu grupu teže zapošljivih kategorija, biti sagledane kroz taj neki novi plan i program. Ono što je naša ideja posle svega, znači posle usvajanja, jeste da animiramo žene, jer ono što smo primetili na terenu jeste da njima nedostaju informacije, da nisu baš tačno upućene u programe i mere koje mogu da iskoriste kako bi svoj položaj poboljšale, da im nedostaje podstrek, inače su, moram da kažem, nisu sve zainteresovane da rade, ali makar jedna trećina njih hoće, imaju ideju, žele i da se povežu, žele i da se informišu, žele i da se edukuju. Mi smo u toku su radionice koje imaju za cilj obuku za aktivno traženje posla. Bili smo i u gradskoj sredini, bili smo i u ruralnim sredinama. Postoji interesovanje i u gradu, postoji interesovanje u selima, ali vidjet ćemo, znači, pred njima je sad. Ostalo je još polovina projekta, šta je ono što će biti realizovano do tada što se tiče konkretno ovog projekta? Evo da čujemo njegov naziv. Projekat se zove Problem plus pokret jednako preokret. Problem smo prepoznale čim smo konkurisale. Pokret je nastao tako što smo inicirali znači, ovu temu i što smo pokušali da podignemo svest javnosti o tome da postoji veliki broj žena, to je jedna četvrtina od ukupnog broja na evidenciji nezapošljenih. Znači pokret je sad na... Očekujemo i preokret. Znači, u toku su edukacije, radionice. Mi smo polovinu radionice od prvike odradili, još toliko nam je ostalo do kraja projekta. Žene smo pokrenule, svaka od njih je pokazala na tim radionicama da ima želju da radi, pokazale su koje su njihove mogućnosti, u kom pravcu bi one išle što se tiče tog nekog udruživanja i samozapošljavanja i pronalaženja nekog novog radnog mesta do penzije ili već kako god da bude. Ostaje znači da vidimo koji će, ali sa ovim projektom naravno neće se završiti naša inicijativa jer preostalo nam je da pratimo kako će to kroz lokalni akcioni plan da ide dalje, da će zaista kroz te neke mere koje su predviđene za teže zapošljive kategorije biti sagledane i ove žene. Realizujete i neke druge projekte u ruralnim sredinama posebno. Govorili ste nedavno i sa ženama o nasilju. Kakva je tu situacija? Šta žene iz ruralnih sredina i seoskih sredina kažu? Da li ima nasilja među ženama koje žive na selu? Nasilja ima svuda. S tim što čini se da u gradu su žene malo osvešćenije da o tome i govore i da prijave nasilje. U selu je još uvek tradicionalni modeli ponašanja, još uvek su malo stegnute, još uvek im fale neke informacije kome, šta posle kad prijave nasilnike i tako dalje. Inače, nasilje postoji. Ono što je mene malo
više zabrinulo. Mi smo govorili o nasilju nad ženama, vrlo malo smo govorili o nasilju nad starima. To je u poslednjih nekoliko godina veoma izraženo, pogotovo u ruralnim sredinama, tako da bi to možda bila neka tema o kojoj bi trebalo da razmišljamo i nevladin sektor i lokalne institucije koje su zadužene za to. To je neka tema koja bi trebala da bude tema broj jedan. Ali nasilje postoji, postoji i to ekonomsko nasilje. Znamo da žene koje žive u ruralnim sredinama, a i u gradu, boga mi, su ekonomski nesamostalne, zavisne, i to je jedan od razloga što trpe sva ostale vidove nasilja. Ima i muškaraca koji su, jel tako, ekonomski nestabilni, nezadovoljni, ali i onih koji trpe nasilje. Vi ste udruženje žena, ali svakako udruženje muškaraca nekako ne postoji. Oni se ne udružuju nešto previše, ali vi ipak imate dobru saradnju sa pojedinim organizacijama. Koliko je važna ta saradnja vaša međuljudska i da pomognete zapravo upravo ljudima koji su neka ciljna grupa u radu samih udruženja? Pa moram da kažem da smo od žena čuli da postoji nasilje nad muškaracama, što je vrlo interesantno, i da bi trebalo i to, mada u mnogo manjoj meri naravno, ali postoji. Takva vrsta udruženja muškaraca ne postoji, ali recimo u Pirotu postoji udruženje Stara planina, gde su najveći broj članova muškarci. Nekako su oni više zainteresovani za te neke ekološke teme, ali mi smo i do sada veoma dobro sarađivali sa njima, moram da kažem, i nadalje ćemo sarađivati na svim mogućim njihovim akcijama, radionicama. Smo prisutne, damo svoj doprinos iz nekog našeg ženskog ugla, oni su prisutni na našim radionicama, daju doprinos iz nekog njihovog ugla, i uvek smo otvoreni saradnju, bez obzira što smo udruženje žena, za bilo koju inicijativu ili ideju koja dođe od strane muškaraca. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Samo još da dodam da je projekat Problem plus pokret jednako preokret da realizujemo u saradnji sa Trak fondacijom. To je projekat koji finansira Evropska unija. Trak fondacija ga realizuje u partnerstvu sa Centrom za socijalne politike i uz podršku Korse. Hvala još jedno. Molim. Poštovani gledalci, čuli ste Snežanu Manić, dakle udruženja žena, udruženja muškaraca, kojih nema zvanično registrovanih kao udruženja muškaraca, sarađuju međusobno, i to donekle jeste cilj i trebalo bi da bude cilj svih lokalnih samouprava i civilnog sektora i javnih ustanova, da se pomogne onom ugroženom stanovništvu i onim osjetljivim grupama stanovništva. Hor osnovne škole Sveti Sava osvojio je prvo mesto na republičkoj smotri horova. To je bio razlog zbog čega je naša ekipa danas boravila u ovoj školi. U rukama horista, đaka starijih razreda Pirotske škole Sveti Sava, sija pehar za osvojeno prvo mesto na republičkoj smotri horova. Snovi su postali realnost kroz fantastičan nastup na ovogodišnjem takmičenju i uspeh koji godinama nije zabeležen u Pirotu. Mislim da je prošao baš dugi niz godina od kad je Pirot imao prvu nagradu. Prošle godine je naš hor mlađih razreda osvojio drugu republičku nagradu, ove godine prva, i to je jako značajno za ceo grad, ne samo za našu školu, za negovanje muzičke kulture, za negovanje talenata. A talenata ima i u ovoj školi. U dva hora je oko 80 učenika, od kojih je u horu koji je osvojio prvu nagradu na takmičenju 30 đaka od 5. do 8. razreda. Na republičkoj smotri predstavili su se sa tri kompozicije, a bilo je i solista. U horu pevam već 3 godine, još od 5. razreda. Za mene je bilo veoma značajno što sam dobila ulogu soliste u kompoziciji Višnjičica Rodrodila. Ja sam bila korepetitor, znači mi zato što je kompozicija lepa i lepo ide uz klavirsku pratnju. Pratila sam kompoziciju Moja sestra od Hora Kolibri, gde je solista bio Petar Nikolić. Na takmičenju mi je bilo sjajno i jako sam
zahvala našem Sišom je stavila za solistu u kompoziciji moja sestra. Bilo je treme, ali pozitivne, ali kad sam krenula da pevam, je nestala trema. Trema nestaje pevanjem u horu, ali i u duetu, potvrđuju i Anđelija i Lena. Teže je da se peva duet zato što je teže da se usklade glasovi, a zajedno smo se složile sa nastavnicom da ja i Lena imamo sličnu boju glasa i onda zato pevamo duet u kompoziciji Višnjičica rod rodila. Leno, jel ima i manje treme kada se peva u duetu? Ima manje treme. Od nastupe kada sam imala sama je bila sve više i više, ali kad sam se upisala u hor onda je tema bila sve manje i manje. A uspesi sve veći. Na visokom nivou je i interesovanje i posvećenost dece horskom pevanju, navodi njihova nastavnica. Deca zaista brzo pamte kompozicije, zaista im to lako ide. Pomenula sam da su talentovani ili su vredni, poslušni, što je jako važno. I učenje samih kompozicija nije predstavljalo problem. Ono što je na takmičenjima ovakvog tipa, gde se nastupa uživo i gde je u stvari nastup stvar trenutka, među decom najviše se radi na njihovoj koncentraciji, odnosno da u samom nastupu u tih 5 minuta ili 7 minuta daju maksimum od sebe, pokažu sve što znaju. Stalno smo to ponavljali na probama. Mislim da deci mnogo znači pevanje u horu, da oni tu imaju prilike da se druže sa različitim uzrastima, sa različitim generacijama dece, da uče da brinu jedni o drugima. Hor nastavlja sa probama kao i do sada. Lazarevićeva se zahvalila i roditeljima đaka i kolektivu škole na podršci za funkcionisanje dva školska hora. Duga je tradicija horskog pevanja u Pirotu. U petak u 19 sati u sali Doma kulture ovogodišnji koncert hora ove ustanove kulture pod nazivom Zove vas ljubav. I ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.